E, dobro, sad mi ovo dođe do... Sad, možda ja i da ne pričam ništa, pustim Nenada Radojevića. Međutim, ono što je bitno, stvarno, ne znam koliko on sad hoće da se hvali. Zna on sve brojke i zna zašto je taj Beogradski Fashion Week i najbolja manifestacija na ovim prostorima. Apsolutno ne lažem ništa i nije moja lična observacija. Ako ništa drugo, najstarija modna manifestacija na jugoistočnom delu Balkana. Jesam tu nešto pogrešio? Cijela istočna i jugoistočna Evropa. Eto ti sad, još što ne ume da se hvala, on će kaže sad i na cijelom svetu. Dobro, jugoistočne i te Evrope i tako dalje. Dajte mi džingl, pričam sa Nenadom Radovićem o svemu onome što je ove godine namerio da napravi na Beogradskoj nedelji mode. A reviju imamo, pustite nam reviju i tražite od montažera da nam spusti reklamu za Beogradsku nedelju mode. Šta sam pogrešio u najavi? Dobrodošao. Nisi ništa pogrešio. Bolje te našao. Evo, uhvatio si me sad par sati pred otvaranje da dođem ovde. Ne znam gde ću pre, ali uvek novi prostor u Luci Beograd, hangar, ogroman prostor, treba to napuniti, skockati sve. Ti znaš kako sam perfekcionista, kosa mi se diže na glavi kad je nešto nije u redu, ali super je ekipa, stvarno svi radimo dano-noćno da to izguramo kako treba i drži nas taj entuzijazam, energija, mislim da je to stvarno važno u ovim trenucima kada se ljudi malo pogubili i ne znaju na koju stranu da se okrenu. Da, nekako je ta Luka Beograd ili taj hangar postao centar dešavanja kako muzičkih, tako kulturnih, tako i modnih u posljednje vreme. I moram da ti kažem i kao neko koji je aktivni učesnik svakog Fashion Weeka, hvala Bogu da se pojavio taj novi prostor. Negde posle Expa smo izgubili adekvatan prostor za veliki broj ljudi koji hoće da uživaju u modi. Ovoga puta se ponovo vraćamo. Da, ponovo se vraćamo. Ja sam morao da kažem da sam iznenađen, sam mislio da posle korone nikad nećemo moći da vratimo onaj broj ljudi i publike koji smo ranije imali, ali naprotiv, ljudi su toliko zainteresovani. Ova revija 80. koju najavljamo kao simpatična neka tematska revija, toliko su ljudi sad pričaju o tome da ne znam gde ćemo sve da ih smestimo. Ajmo od početka, pošto nemamo puno vremena, a i ti hoćeš. Prvo, znaš šta, svako ko dođe ovde, on je nekako na broj imena, mene izostavio, nisam bitan, ovo je moja emisija, ali na broj imena koja ga kvalifikuje za prestižnu modnu manifestaciju. Koje su to imena ove godine na Beogradskoj nedelji mode? Znači, Dragan Ognjenović, Irina Grahovac, tvoja malenkost, moram da kažem. Ali ono što je bitno, imamo evo večeras 10 dizajnera iz 10 slovenskih zemalja. Umetnički projekat... Kad kažeš 10 slovenskih zemalja, nabroj ih. Poljska, Češka, Slovačka, Rusija, Slovenija, Hrvatska, Bugarska, Srbija, Crna Gora i jedno sam zaboravio... Nebitno, bit će i Slovenija, dobro. Da, tu će biti sestre Proković koje su potpisane iz Slovenije i Srbije pošto su njih dve. Baš sam se začutio da si ih izostio pošto su one pored Dragane Ognjenović jedne od najrelevantnijih modnih imena ove scene. Namerno sam ih ostavio da ih spomenem tu, za tu reviju zato što je to zaista i to jeste projekat koji je došao iz Slovenije. Institucija se zove Forum slovenskih kultura i stvarno je divan projekat u pitanju. Boje Srbije brani Nevena Ivanović, Neo Design i to će zaista biti jedan lep umetnič projekat koji se prvi put na taj način prezentuje uopšte među tim slovenskim zemljama upravo u Beogradu. Meni je to drago jer ideja je da on zaživi i u ostalim zemljama i da na kraju pravimo neke saradnje i ta kultura saradnja. I razmenu dostignuće i u kulturi i umetnosti što je jedino bitno ako želimo da nekako da napredujemo. To se zove kulturna diplomatija u tom nekom kao zvaničnom. E, hvala ti što si mi rekao, nego daj mi ovu drugu. Daj mi ovu drugu reviju koja je sve popularna, to je 80. Jeste, Back to the 80s, to smo tako nazvali, ali s namerom Back to the 80s u smislu ono Back to the Future. Zapravo 80. u današnje dobu, u 2023. Ti kao svedok, kao i ja, mnogo se radujem tome. Kosovskog boja Prvog svjetskog rata i Drugog svjetskog rata. Ne, fenomenalno je što ja tek otkrivam koliko klinci vole tu dekadu, ali vole iz najčistijih razloga. Kažu, pa u to vreme ste vi pevali o ljubavi, o emocijama, nekako ste bili bezbrižni. Oni su to nekako otkrili. Mi smo verovatno to malo i zaboravili. Onda kad slušaju te velike hitove, nedavno smo videli kako izgleda Annie Lennox sa 60 kusur godina na onoj reviji u Londonu za Vogue. Mislim, gledaj, kako ti ja izgledamo sa 150. Tako da mi je zaista drago i preko 20 dizajnera će se
pojaviti sa novim modelima na temu 80-ih, 80. godine u 2023. Modno su one aktuelne, neću reći stalno, ali ove godine možda posebno. Te velike ramenice se vraćaju, ne znam kako će žene ulaziti na vrata, nema veze. Oversized. Oversized, kolori. Ima divnih tih nekih modnih momenta koje nasleđujemo iz 80-ih. Dobro, i sad moda tu i tamo interesuje ljude. Ona interesuje u svakodnevnom životu, ali ono što interesuje kada je neki show program u pitanju, a moda to i jeste, ko se dolazi? Ne smijem da ti kažem. E pa smeš, ja znam pa ću da kažem. Jel dolazi? Pa dolazi, doći će kod tebe sledeće nedelje u emisiju, neka od zvezda. Ajde, ostani još pola sata, pričaj o fešoviku. Tako da, ideja je bila, evo reći ćemo ovako, možemo da kažemo. Biće originalne zvezde iz 80-ih, aktualne zvezde, da kažemo neke srednje generacije koje se sećaju možda tih 80-ih i nove zvezde iz generacije Z koji pojma nemaju šta je to bilo 80-ih, pa, ali su svi našli fantastične numere, peveće se samo domaća muzika, svi su našli nešto, ovi koji nisu iz originala, nešto što im se dopada, meni se to sviđa, biće stvarno vrlo zanimljivo. I očekujem da ćemo se pre svega svi super zabaviti, jer to je na kraju krajeva važno. I da ćemo pričati o nekim kreativnim, lepim stvarima, da ćemo se okupiti, da ćemo preneti neku super... Slušao sam šta si pričao s ovim mladim glumcima, zaista mislim da je važno da se sećamo i vrednujemo neke stvari, pogotovo mi stari, nekih kvalitetnih stvari koje treba prenositi na te nove generacije, jer oni zaista to žele da čuju od nas, žele da, da nauče nešto o tom vremenu. Imaju utisak da im nije potrebno i onda se nesrećaju. Kad se sretnu sa zagrljima, sa osmesima, sa dobrom atmosferom, onda shvate da im to i nedostaje. Da. I tu smo da ih u to uputimo. Ali čim uspostavim neki kontakt, vrlo brzo sam uspostavio kontakt sa svim tim nekim klincima, bili su vrlo počastveni što ih zovemo na takav show ili takvu reviju sa takvim zvezdama i vrlo brzo smo uspostavili komunikaciju i kad ja čujem šta oni prepoznaju od toga, što im se sviđa, meni je stvarno bilo to fenomeno. Ja ću samo da kažem da će kroz fantastično putovanje ona doći vozom daljave, a da će sve to zajedno biti upakovano u jedan fantastičan svet 80-ih. Jeste. Dobro. Lepo si to rekao. Ali moram da spomenem još jednu vrlo važnu stvar na Fashion Weeku, to je održiva moda, zato što ima mnogo programa koji vezuju za to. Sa švedskom ambasadom radimo izložbu i ozbiljen panel gde je uključena i Evropska komisija i ljudi koji se ozbiljno bave tom zelenom agendom, da tako kažem, ali ono što je meni još draže jeste da su mladi dizajneri sve više rade na temu redizajna, reciklaže i da će mnogo kolekcija biti na tu temu. Tražimo neke nove načine kako će moda zaživeti na jedan održiv način u budućnosti, a da ne zatrpamo planetu nekim ostacima. Better not burn, bolje nešto prepraviti, a ne spaliti, jer većina velikih brenda spaljuju svoje. Sutra ću da pustim jedan reel koji sam video kako izgleda u Bangladešu, grad koji se bavi samo proizvodnjom mode. Tamo postoji nepostojeća reka koja je napravljena samo od otpadaka brze mode koju mi konzumiramo kroz danas kupim, sutra bacim i tako zagađujemo planetu. Kažu da kada se nijedan komad mode ne bi proizveo, sada mi bi mogli se obločiti 100 godina. Da. Zato ja nosim ovaj prsluk koji je star 30 godina, malo sam ga oboj sredio s bedževim iz 80-ih, malo s nekim nitnama i nekim čudima i eto, sam in. Da. Dajte da vidimo reklamu za Beogradsku nedelju mode. Sada tonski, ovako pustite nam je da i ne radi ja premijerno da je. Sjajno, ne zato što smo drugari, nego zato što ništa manje nisam ni očekivao od modnog studija Klik, ali stvarno, moda ako nije deo savremenog društva, onda ona i ne treba da postoji. Moda kao
deo nas, kao odgovor na sve ono što jeste, tako mi izgleda i ovaj trailer nije baš cveće i veselje, kao što ovaj trenutak i nije cveće i veselje. I neke od naših revija, ja mogu da kažem, sada ću iskoristiti priliku, nikada ne koristim, moja revija će biti sa idejom Make Love Not War, Stop the War, i tako ću nekako pokušati da iz ideje ovog što zatičem u emisiji svakodnevno, pored lepih razgovora, svoj uticaj, taj neki uputim na sve prisutne da razmišljaju o tome. Pogotovo da se ne opredeljuju, ne ostrašćuju, ne svađaju oko nečega što ne razumeju i što nije tako. Često govorim da moda nisu samo krpice i stvarno na Fashion Week uvek pokušamo da poručimo neke stvari. Ovde smo baš namerno stavili da je momentum za razne stvari koje su oko nas i da ih na ozbiljni način doživljamo i da se bavimo njima, jer se mi bavimo tim poslom i tu hoćemo da damo sve od sebe i da uvlačimo mlade kreativne ljude da gledaju što radi, da im na kraju krajeva nije teško napraviti, nije lako napraviti Beogradsku nedelju mode, sve to ne znam, neverovatno puno košta i posle svih ovih godina, ali ta energija, ta ideja da date mogućnost nekom da se iskaže i pokaže, mislim da uspostavljate komunikacije baš važno. Imam jednu pesmu za tebe. Wake me up before you go. Da ti kažem, šta bolje za 80 ili kraj 80 nego ta grupa Wham? Wham je fantastična iz 80 igra kraj, moramo se probuditi nego što pobegnemo negde. Nego što odemo na večerašnje otvaranje. Na kraj sveta. A šta se spremili Flavor? A zašto ne wake me up before you go? To ćemo ujutru. Dobro, ništa, tebi Katarina spremila cveće. Cveće. Pa dobro da ti kažem, i najbolji predstavnik ove mlade generacije koja nekako zna da razumete 80. je Miley Cyrus. Ona ih nekako i dobro interpretira i duže cveće. Može, Flower Power inače bio trend iz 80. Kad je Nenad bio mlad išao u te diskoteke na Ibici Flower Power, onda ukinuli davno 50. godine tu žurku. Dajmo Flowers, vidimo se i sutra, hvala vam puno. Nadam se da smo bili danas na nivou naše emisije, a pokušat ćemo budemo i bolji. Hvala Nenad. Hvala ti.